Mitchell na stubu srama zbog pitanja na koje nije imao odgovor. Dobio poziv za poligraf i odbio sve, a onda je usledila ovakva reakcija emisije Narod pita, je na samom kraju. Pušten je prilog o odnosu Miljane Kulić i Mišela Gvozdenovića. Kad ovo sada vidim, ovo je katastrofa. Što više bežiš, ona sve više ide za tobom. Znala je da bude nekad i zanimljiva, ali je preterivala, evo sve se vidi, naveo je Mišel. Maca je poželeo dobrodošlicu poslednjeg gledatelju za večeras. Dobroveče, poštovanje, veliki pozdrav za tebe, za Zoricu. Mišela ne bih komentarisao, to je pi asteriska sa dva lica. U Zagrebu nije smeo da pisne. Na 100 stepeni ti se nisi tuširao, strašno, govorio je gledatelj. Jeste, sve ste u pravu, a odakle zovete? Pitao je pevač, Dragan sa Terazija. Smete li na poligraf, tvoja majka, brat i ti, da vidimo da li ste tukli Miljanu u čačku. Jel hoćeš, smeš li na poligraf? Nastavljao je gospodin. Gospodine, nikome nije izveo iz takta, pa nećete ni vi. Vi mene uopšte ne zanimate, ni te pare, ni Terazije, ni ništa, rekao je Mišel. Hajde, hoćeš li, nemaš mu asteriska, bato. Tukao si devojku, sram te bilo. Smučio si se svima u čačku, nastavljao je gledatelj. Baš čudno, jer gde god da se pojavim u čačku, čujem samo lepe komentare, odgovorio je Mišel. Ma kako ne, on gde se pojavi tu odmah bace crveni tepih, ubacila se Zorica. Imam love koliko hoćeš, ja da sam u pravu ja bi jurio da mi neko nudi pare, odmah bih išao na poligraf, rekao je Dragan. Što bih se ja ikome pravdao, što bi dokazivao ikome išta. Mene vaše pare ne zanimaju, ni ta priča, dodao je Mišel. Ti bi se prodao za 100 eura, da se razumemo, tebe pare zanimaju, to je jasno, bio je uporan gledatelj. Morate da znate, gospodije, ja nisam na prodaju, odgovorio je pevač. I te kako jesi na prodaju, da nisi, ne bi trpeo sve ono u zadruzi, da te Miljana gazi, pljuje, jaše. Sve si to trpeo, zašto nego za pare, dodala je Erićeva. Moja namera samog dolaska ovdje je bila potpuno drugačija, međutim, da li je on toliko bezobrazan, ne znam kako da definišem, on ništa nije hteo da čuje i prihvati, a onda su se stvari otele kontroli. Ne mogu da slušam babuskere koje žive za reality. Zahvalila bih se svima koji me podržavaju. Želim da kažem da njegova porodica sve ovo pravi, a ne ja. Pozdrav za sve i hvala svima, rekla je Zorica na samom kraju. Zahvalio bih se tebi, bio si profesionalac. Došao sam ovde da ispoštujem, inače ne bih pričao sa ovakvima koji pričaju čaže o sebi. Nemam kome šta ja da plaćam ili da se kitim, imam sasvim dovoljno. Reći ću za kraj, ona je divna koleginica, neka se lepo ophodi prema svima. Neka svako vodi svoj život, a ne moj, govorio je Mišel za kraj. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.